Audi R8 druge generacije, jedan od najpoznatijih u regionu, u prelepoj zlatno-žutoj boji. I to onaj najjači paket, V10 plus performance. 610 konja, 3,1 sekunda od 0 do 100, automobil sa kojim je vlasnik Mihajlo Ječmenica osvajao i nadam se osvajaće pehare na street race-u. Ovo je priča o ovom Audiju i priča o Mihajlu, a vi uživajte u video koji sledi. Ljudi, dobar dan i dobrodošli na Zoki PH YouTube kanal. Moje ime je naravno Zoki, pored mene jedan predivni Audi R8 druge generacije, a ja se nalazim također na jednoj predivnoj lokaciji na Zlatiboru, lokacija koja se zove Kraljevi konaci, jer drugačija lokacija od ove ne priliči uz ovako lep automobil. Kraljeve konake naravno možete posjetiti sami, možete boraviti ovde i ovo je onaj pravi autentični Zlatibor. E sad, naravno vi znate kako ide procedura, ja moram ovom prilikom i se zahvalim kompaniji Atlas koja mene prati sve ovo vreme, koja omogućuje da ovaj kanal bude ovoliko dobar i moram svima onima koji će iskoristiti ovo proleće, duži dan, sunčani dan, a to su pre svega bajkeri, da preporučim motopakete koji ima Atlas, jer motopaketi su potpuno analogni paketima za automobil, imate nacionalni, imate evropski, nacionalni za Srbiju, evropski za Evropu i sve funkcioniše po istom principu, bilo šta da se desi, dovezu vas na kućnu adresu, vas i vaš motor, odnosno motor u servis, vas na kućnu adresu. E sada, pošto svaki put sam krenem da pričam i da davim sa onom svojom Zokipedijom i Wikipedijom, ja ovde moram da predstavim i mog domaćina i odmah da ga uključim, jer moj domaćin je ovde neko ko je dobro poznata faca sa street race-a, kao što je i ovaj automobil, a to je ni manje ni više nego Mihajlo Ječmenica. Mihajlo, dobar dan. Dobar dan. I dobro ti došao ovde u goste na Zlatibor. I da Hvala. Znaš, nisam neozbiljan gost, samo priđi malo bliže da nas kamera sve uhvati Naravno. U kadar. Ja sam doneo jedno vino, to je Vinarija Matijašević, vrhunsko vino. Ne znam sad, ti si ozbiljan sportista, da li konzumiraš vino, ali evo, kad dođu gosti, možeš Hvala. Ponuditi. Naravno. Ovo je belo vino, tako da ja se nadam da ćete uživati. Hvala. E sad, Mihajlo je M street racer, M ljubitelj brzih automobila, neko ko je imao i Audi R8 prve generacije, a sad i Audi R8 druge generacije, pa ćemo mi malo da prodiskutujemo ono za Wikipediju zajedno, a onda Naravno. I da se bacimo na analizu ovog auta i na jednu vožnju. I još jednom stvar moram da napomenem, Mihajlo je pre snimanja rekao, nemoj mnogo official da se oblačiš zvanično, kaže, obuci nešto što može se uprlja, kaže, objasnit ću ti zašto. Sad, nemoj mi sad ništa govoriti, vidjet ćemo zašto, ali evo, ja se nadam da se neću, da sam se obukao onako kako si ti rekao. Elem, Mihajlo, hoćemo prvo malo da izedukujemo onu mlađu populaciju ili populaciju koja voli Audija, a ne zna puno u principu o R8 i o njegovim početcima. Ja ću da pričam, ti meni ispravljaj i dopunjuj. Ako mene lično pitaš, cela priča R8 je krenula 1991. godine, kada je Audi objavio Avusa i na taj način nekako istakao sebe u onoj grupaciji koja voli da pravi super automobila. Just. Avus je predstavljen 1991. godine na Tokijskom salonu. Koncept je trebao da ima centralno postavljeni motor W12, znači duplo W12, 6000 kubika, svi već sad jako dobro znate taj motor. Međutim, nikad nije zaživao serijsku proizvodnju, motor nisu uspeli da razviju do tog Tokijskog salona. Na kraju ima ono dummy, kao imitaciju motora od plastike i drveta pozadi. I taj auto je nakon toga na neki način i zaboravljen. Taj motor se kasnije tek 2001. pojave, mislim, u Audiju A860W12, negde oko 500 konjskih snaga, to je čista atmosfera. Međutim, 2003. već se nastavilo ozbiljno sa pričom i razvojem superkar automobila od strane Audija, jer je 2001. i 2002. znači 3 godine za redom Audi na Le Manu svoju titulu. Tako je. Jel' tako, Beš? Znaš možda ko je vozio? Ja pojma nemam. Pa iskreno, nisam ulazio u tematiku. Nisi ulazio toliko detaljno. A ti znaš, ja to volim, od sam sad preskočio. Elem, 2003. Audi predstavlja Audi Le Mans. Jeste. Jel' tako? Da, da. Le Mans Quattro, mislim da se zvao, čak zvaničan naziv. On je bukvalno izgledao malte ne identično kao Audi R8 prve generacije. To je bilo 2003. Malo promjena prednjeg branika i farova, ali u principu to je to.
Kad spominješ farove, to je prvi automobil koji je imao full LED prednje farove. Tako je. I preuzet je motor iz Galjarda, ali je motor nešto bio malo pojačan, glava je promenjena. Glava malo promenjena, mapa i malo taj šper diferencijal. I dodate su mu dve turbine. Yes. On je bio V10 5.0 biturbo, oko 610 konjskih snaga, to je 2003. Negde oko 3,5 do 100, neka 320-330 km na sat maksimalna brzina, ali i on nije ušao tada u serijsku proizvodnju. Da. Nego dolazi 2006. kada Audi zvanično predstavlja svoj prvi Audi R8 serijski. Prva je bila verzija V8 motor 4200 kubika. Da, 4.2, 420 konja. Ti si to imao? Da. Kako su ti iskustva bila s njim? Pa iskreno u to vreme, taj auto kad se pojavio, to je bio boom. Znači, takav izgled automobila u to vreme je nesvakidašnjeg, kao da je pao sa druge planete. Totalno ludilo. Da. Mislim, u to vreme auto jako brz, atraktivan i dan danas na ulicama je atraktivan auto. Ja se sećam tada, kad se on pojavio, prvo svi su bili fascinirani sa izgledom tog automobila. Evo malo ću ja da uzem kameru, što kažu da ne bude previše statičan kadar. Svi su bili fascinirani tadašnjom R8-icom, ali ono što je meni ostalo u sećanju, to je da su svi tada komentarisali da je R8 u suštini sa tim V8 motorom 4200 kubika kao nešto slabašan automobile. Sećaš te priče. Međutim, vidi ovo, ja sam malo tu čačkao, ti znaš da ja volim čačkom podatke, evo molim te, preuzmi kameru, samo molim kamera malo da bude dinamičniji. 4,6 je bilo od 0 do 100, pričamo o 2006. I 301 km na sat, maksimalna brzina i 13.0, 402 metra. Ali pa i sad ovo, ljudi kažu 4.2 V8 spor. A onda kažu BMW E60 M5 od 507 konjskih snaga V10, da. To ultra brzo, to brže od Ferrarija, to ovo, to ono. Da. I sad V8, 4.2 je spor, ovaj je kao brz, a onda uđeš na Hockenheim podatke sa staze i vidiš da je 4.2 V8, R8, brži za 3 sekunde na Hockenheimu od M5-ice, a na ringu 8.01 pravi R8 taj 4.2, a M5 pravi 8.15. Znači, 15 sekundi je brži na ringu i 3 sekunde je brži na Hockenheimu. Da, to je velika razlika na stazi. Tako da, ne može se reći da je... Mala je razlika kad pričaš sa ljudima koji nisu u toj sferi i, da kažeš, u autotrkama, sekunda, dve, tri, pet... Samo malo stani bliže auto slobodno. A to je velika razlika na stazi. Znači, to su faktički jedna sekunda po dve, tri krivine. I ja sam onda dalje čačkao i naletio na podatak da je Jack X, koji je 6 puta osvojio Le Mans, izjavio tada za tu prvu verziju R8-ice da je best handling car today. Auto sa najboljim ležanjem i upravljivošću u tom momentu 2006. 2009. je došao V10, nije bio turbo kao onaj Audi Le Mans od koga je nastao, bio je 5200 FSI. Tako je, 5200 kubika, 525 konjskih snaga. 525, isto kao u Galjardu. Tako je. I onda je došla jača verzija, taj se zvao V10, V10 plus je bio 550 konjskih snaga. Ne, 540, ima više vrste, ima 540, 560, znači ima dve vrste. To se zavisi od paketa. Bilo je više različitih modela, u suštini ja to volim malo da simplifikujem onako, ali evo, to su oni eksperti koji znaju sve to u sitna crijevca, tako da slobodno ti ispravljaj i dopunjuj. Imao lepe performanse, on je sišao ispod 4 sekunde sa ubrzanjem u 0 do 100, to je već bilo negde 3.8, 3.9, zavisno. Da, smo zaboravili da kažemo za taj 4.2 V8, on je imao manuelni robotizovani menjač. Imao je taj malo sporiji menjač kao BMW M5 ili M6 V10. Znači imao je taj prva, druga, treća brzina, auto je dosta, da kažemo, sporije šaltao mesto ove generacije. Znači, ova generacija je mnogo, mnogo brža usavršenje menjač. Posvećemo ovoj generaciji. Ma da, idemo redom. Maksimalna brzina tog V10 i V10 plus tu je bilo 315 do 320 km na sat. Ubrzanje na 402 metra, mislim da je već palo negde blizu 11, ako se ne varam, 11, nešto značajno. Po 11 sekundi ušao. Ušao je 11 sekundi, značajno je bilo smanjeno. I onda je negde 2015. godine došla ova druga generacija. Ako ćemo, istini za volju, više deluje kao restyling prve nego kao potpuno novi automobil, ali ljudi, koliko god kamera vama da prikaže kako ovaj auto izgleda, vi ne možete da verujete koliko je ovo u suštini lepo. Ovo nije originalna boja, ovo je folija, ali tako, Mihajlo? On je fabrički siv, znači ta dijamant siva boja njegova, možemo da pokažemo. Slobodno.
po ova boja, moj vrh, brate. Sedište Rikarova, sedište ima, to je taj performance paket koji nema svaki. Ovo je V10 plus performance. To je zvaničan njegov naziv. Tako je. Bazna verzija je V10. Tako je. V10 je nekih 540 konjskih snaga, ako se ja ne varam, jel tako? Da. I ima oko 3,5 sekunde od 0 do 100, tu je negde, ja mislim, visokih 10 ili 11, 402 metra. Pričamo od 540 konja. Tako je, 540 konja. Pa mislim da, da je on više ka 12 sekundi nego što je ka 11. Znači 11, pa, 11, da, 11 nešto ka 12, visokih 11. Tako je. I maksimalna brzina mu je negde oko 320 km na sat. Pa da, oni su generalno, svi su tu približno iste maksimalne brzine, samo što do te određene brzine stižu za različite vreme. E sad vidim, snage. Mi kad smo radili malu pripremu za ovo snimanje, ti si rekao meni, odnosno ono što sam ja pronašao, ali ti kažeš drugačije, ja sam pronašao da je pored te bazne verzije bio V10+. V10+ je imao negde oko 610 konjskih snaga, on se proizvodio negde do 2018. Da. On je imao 3,2 od 0 do 100, tako 330, imao je skočila maksimalna brzina sa 320 na 330, pomerili su, da, limit, pomerili, da, da, su i sišao ispod 11,10,8 je, pa tako, 10,8, 402, da, metra. Jest, tako. Jest. I onda je došao od 2018. da više se nije zvao V10+, nego se zvao V10 Performance. Ti, jest, kažeš da je ovo tvoje performance, pa to je paket, plus performance, da, kao to je paket, performance paket. Tako, performance paket, a posle su taj naziv promenili. E sad, u okviru tog performance paketa, šta tu konkretno ide ovde kod tebe? Pa, znači, idu te karbonski dijelovi, prednji lip, naknadni lip, lip je dodat Maxton, sa strane pragovi. Dobro. Onda auto ima karbon keramiku kočnice, magnezijske kovane felne, karbonski retrovizori, znači oba od ove plastike full karbon, karbonski pozadi lip, karbonski difuzor i u principu to bi bilo to, unutra isto komplet ceo karbon fabrički. Ajde, otvorimo unutra. I to je sve, to je sve doplata i ta njegova trkačka sedišta. Ja sam veliki fan sedišta i volana i ovde zaista, realno, kad pogledate, ne znaš da li je veći fokus treba da bude na sedištima ili na volanu. Da, sedišta su, sedišta su bolesti, brate. Pogledaj ti koliko je dubok ovaj sedalni deo, koliko su izraženi ovi bočni, kako se zove, držači. I samo što sam ja promenio te šifterice. Stavio sam u... Šta si promenio, šifterice? Šifterice, da, da. Ali u suštini, što se tiče tuninga, ti tu ništa nisi radio? Nisam ništa dirao, znači, ostaje, auto je štok fabrika, jedino što sam promenio, to su dva panelna filtra, otvorit ćemo i otvorit ćemo pozadi motor. Znači, samo sam dodao dva panelna filtra, čisto da automobil, što bi se reklo, bolje diše. Ja sam ovaj automobil i čuo kako zvuči, znači, ovo je brutalno, posle ćemo ga upaliti. Ima ovde još jedna zanimljiva stvar. Ti si mi spominjao, si imao par nekih ortaka, drugara koji su provozali ovaj auto, koji su imali manje više isto R8-icu druge generacije, su rekli, brate, auto ide nenormalno. Da, to imali su, znači... Samo izvini, samo da dodam još, pa ti dajem reč. Da ljudi stvore kompletniju sliku. Kad smo diskutovali u ubrzanjima, 3.1 je njegovo fabričko ubrzanje, da, tako? 3.1, da. 3.1, ti si rekao da tvoj ide ispod 3. Ispod 3 sekunde, da. 10.8 je 402 metra, ti si rekao da tvoj ide 10.5. Da. A čekaj, koliko je do 100? Pa najbolje vreme što sam napravio 2.8. 2.8, to je 30-inke. Po čemu je fora, čoveč? Pa, ne znam da li je to zato što ga ja tako održavam, što menjam ulje, što radim servise jako često. Znači, ulje menjam na 3000 km, sve tečnosti na automobilu, ulje u diferencijalu, reduktoru, menjaču, u kočnicama, antifriz jednom u godinu dana, ostalo to ulje što sam nabrojao radim na 6 meseci, znači na pola godine. To su me pitali nedavno ljudi kada sam snimao ovaj Ferrari, kao što ne pita vlasnika gde ga održava, koliko to sve košta, kako ide sa održanjem, gde održavaš auto? Pa isključivo održavam kod svog prijatelja, znači kod drugara u garaži, znači jedino kome sve da dam automobil, to je tom prijatelju. Znači kad mu dam automobil, onda sam bukvalno na sigurnom. Imao sam par loših iskustava kad sam, da kažem, vozio drugu marku BMW-a u ovlašćenim servisima i te priče što idu kroz ovlašćenje servisa, da li menjaju ulje, da li ne menjaju. Mnogo danas na sajtovima, na YouTube kanalima se pokazuje da
iskreno ovlačni servisi ne održavaju tako automobile kako ne predstavljaju. Ja ne znam da više dolazim u tu temu, ali da ćutimo. Ovaj, ja ništa nisam rekao, on priča. Pa, ja sam iskren. I šta kažeš, znači, kod drugara održavaš na 3000 mali servis? Da, mali servis na 3000, na 6 mjeseci, nebitno, ili 5000 km ide sve ovaj, zamena tečnosti. U svaki tank goriva dodajem aditive. Znači, koristim... Svaki put kad sipaš? Znači, svaki put dosipanje goriva, dosipa se aditiv da bi prečišćavao gorivo, otklanjao vodu, loše te sastojke, njihove aditive. Znači, neutrališem to, dodajem ovaj, drugi aditiv. I koristim isključivo aditive i proizvode od Miller's Oil. Znači, to ima se kupio Mas kompanije u Beogradu, oni su glavni uvoznici za Srbiju. Tako da, isto to su mi prijatelji. Kod njih sam prije koristio Motul 300V njihove proizvode, ali pošto iskreno Motul 300V, pošto ljudi ne ulaze toliko u dubiozu što se tiče ulja, ja volim da čitam i da proučavam, dosta je se promenio. Znači, iskreno, postala je komercijala 300V, 800, nebitno, svi njihovi proizvodi ovaj, su postali komercijala, nisu više kao što su bili. Kad se uđe u specifikaciju, pročita se, okrene se malo drugačije na sajtovima. Pokazatelj njihovog prethodnog ulja iz prethodne generacije, znači 2015, 16, 17, kako su godine odlazile, tako su i oni menjali specifikaciju. Iskreno, menjali su, tako da bi što više novca zarađivali. Nove kompanije su počele da se proizvode, da dolaze na sami vrh. Oni su se više sad posvetili marketingu. Znači, marketing, što više ulaganja, ali su spustili tu toleranciju kvaliteta. Imam jedno pitanje. Na jednom godišnjem nivou ti odradiš koliko servisa? Ovo nije daily car, ali ti svaki dan voziš? Pa ne vozim ga. Iskreno više stoji u garaži nego što ga vozim. Pa iskreno vidi... Koliko košta održavanja godišnjem? Koliko servisa uradiš godišnje? Koliko pređeš? Pa ako pređem, na primjer, 5000 km, odradim sigurno do 3 servisa. Znači, sve zavisi od vožnje. Znači, kako se vozi automobil, kako se održava, šta, kako, koliko puta idem na rejs. To sve zavisi od vozača. Znači, i ta gradacija ulja što ljudi pričaju, ne možeš to ulje, moraš ovo ulje, specifikacija daje, fabrika daje ovo, fabrika pravi automobil, pravi motor, ali sam vlasnik treba da osjeti kako taj automobil funkcioniše, kako ga on primenjuje i šta mu on radi. Da li ga vozi brzo, da li ga vozi agresivno, da li ga vozi iz garaže do, da kažemo, prodavnice, na kafu, na piće i vraća ga u garažu. Znači, prema svom tom dešavanju kako automobil funkcioniše, tako i sam gazda tog automobila primenjuje i održava taj automobil. Znači, ako je ovaj auto propisano, dajem primjer, u Nemačkoj specifikacija 530, 540 ulje, ok, u redu, ali sa tim gradacijom ulja, sa tim, ne može se izađe na stazu. To su veliki napori, veliki obrtaji, velike temperature, znači tu mora ozbiljno kvalitetno ulje i gradacija se povećava. 10V60. Ja isključivo vozim 10V60, ja sam ostao ka tome. Mnogi ljudi voze i 530, 540, što ja nisam za to, jer je ovo iskreno motor na 4 točka. Znači, kao... A kaži mi, koliko u suštini onda novca. Tebe... Novce izađe, da kažem, koliko godišnje pa, košta jedan super kar da se vozi? Oko 30 evra je litar ulja. Znači, njemu staje 8,6, ja mislim, znači 9 litara ulja. E sad, sad kad se izračuna ulje u kočnicama, filteri. Ulje, da, to, pa negde oko možda 1.500 evra servis. 1.500 je servis, pa puta 3 servisa, znači pa, tu si negde oko 5. Oko 5. I kad na to sve dodaš, gume? Gume pretpostavljam menjaš jednom godišnje, sigurno. Ne. Koje gume u suštini koristiš ti za auto? Koliko troškova odlazi na gume? Znači, gume koje sam prve stavio i došao na Street Race, to su bile Michelin Cup 2, semi slick. Oni su rekli najbolja guma, najbolje drži, ali ja uopšte nisam bio zadovoljan zato što nisam mogao da ugrajem gumu. Druga guma koju sam stavio je bila konkurent Michelin Cup 2, to je Pirelli P0 Corsa. I isto se to desilo kao što se desilo i sa Michelinom. Isto sam, da kažem, bacio novac, opet sam skinuo, onda sam ušao na Google, googlao, tražio gumu koja mi je, da kažem, specifikacija odgovarajuća, da bude što mekša, da se što brže zagreje, a da imam bolji 60 feet, znači tih prvih 18 metara, da guma da lepi. To je Continental Contact 7. Znači, trenutno po specifikacijama koji oni daju i ljudi koji testiraju, znači ozbiljni sajtovi je broj jedan svih, za legalnu upotrebu, za... asfalt. Znači, ja sam prvi koji sam
probao gume na Street Race u Continental Contact 7. Znali su svi prijatelji trkači da sam koristio Coupe 2, da sam koristio P0 Corsu i oni su rekli vrhunska guma, ali kad sam upoređivao listiće, Sixi Fit vremena, to je drastična razlika. Znači, i koje si najbolje vreme pravio sa njim? 10.5, tačnije 10.56. Sixi Fit, da, Sixi Fit 1.57, 1.6, 1.7, a dok sa onim prethodnim gumama to je bio Sixi Fit katastrofa, 2.1, 2.2, 2.4 i znači išao sam visoko 11 sekundi, znači 11.4, 11.5, 11, to je dolazilo skoro do 12 sekundi. A ti dok, si se sekundu ubrzo samo na bazi guma? Da, znači sekundu, faktički sekundu sam samo na bazi guma i onda su me pitali tamo kad dođem na Street Race, kao šta si radio na automobilu, kako si tako ubrzo, jer ko, ništa nisam radio, samo sam gume zamenio. Ajde kad spomenjamo već Street Race, gde si šta osvojio? Ti si vozio 2022. 23. sezonu, da, vozio sam, ali prvi put sam došao na Street Race 2019. godine, brat i ja, znači tad je bila Porsche Panamera, da kažemo Stage 1. Ništa se to ne bi desilo da poznati Tiđbra Ivan Vulović nije bio toliko uporan da i ajde idemo na Street Race i krenite. Šta si ti sve osvajao sa njim na Street Race-u? Ti, brat, ste dugo jako u celoj priči. Yes. Porsche Panamera snimili smo najbrža na svetu, realno najbrža na svetu, dokazano. Yes. U tom videu koji ga imate malo pre ovog videa je sve objašnjeno kako se krenulo, kako ste učestvovali, imate onu čuvenu rečenicu kad je brate izbacio iz Panamera i rekao debeli izlazi napolje, ja sam lakši, pusti mene da vozim. Darko da. Puca tremo, pa nema, ti si rekao da si ono, za njega rekao je hladan kao špricer. Priča nam sa ovim, gde si sve vozio, kako si vozio? Vozio sam Mostar, Osijek, Živinice, 2022. Znači ja sa njim sam krenuo 2022. Prethodno sam vozio BMW M5 F90, Stage 2, 850 plus konja. Sa BMW-om sam osvajao mnogo titula, više nego sa Audijem, jer tada iskreno nisam imao toliko konkurenciju koliko sa Audijem. Kada sam imao M5, ja imao još jedan dečko iz Hrvatske, Keretić, mislim, tako se nešto preziva. Znači, nas dvojica smo imali M5-ice i bukvalno on i ja smo bili konkurencija. Klasa 11, klasa 10, mi smo uzimali prva mjesta. Prvo, drugo mjesto uvek, dok sve kad tada je bila pro regija, kako već ide, sastaneš sa Konopekom i to je to onda. I tu je kraj. Tu je kraj. A kako su ti iskustva po pitanju održavanja posle trka? Koliko strade se, kvari, ne kvari se? On pa, je sam ljudi, u fulu, ljudi, tako fabričku. Ljudi su uplašeni da kupe superkar automobil, skupe automobile, jake automobile, jer misle da se to kvari. Proizvodnja tih automobila i regularnih automobila tipa 3.0 dizel, 4.0 dizel i ostalo, to je druga dimenzija sveta. Po kvalitetu, po trapovima, po svemu, bukvalno. Znači, ti automobili su namenjeni i napravljeni da se voze brzo. Znači, taj automobil, ako se vozi sporo, on nije to. Znači, zato smo i pitali kako ovaj automobil tako ide. Zato što iskreno ja ga vozim koliko može, ali mu dajem sve najbolje na svetu što može. Što je mnogo jaka rečenica. Ja ga vozim koliko može, ali mu dajem sve najbolje na svetu što može. Zapamtite to, vrh rečenica. A recimo, kada vi na Street Race imate bezbroj treninga, da. Launch control ispucavanja, da. Je li ima nekih problema po pitanju toga? Ti se ispucaš sigurno dnevno 20-30 puta. Pa da, nikad nisam imao probleme sa automobilom, iskreno. To je Graciano menjač u Audiju, dok je u BMW-u 8HP90, znači CF-ov menjač. Ovde je Graciano menjač, što je najbrži menjač na svetu. Što ga koristi Ferrari, Pagani Zonda, Audi R8 i Huracan. Nas dvojica smo pričali u nekoj pripremi za ovo snimanje na temu da li Audi R8 superkar? I to je ono večito pitanje koje se postavlja za AMG GT, da li AMG GT superkar, da li je Corvette superkar, da li je R8 superkar. I naravno, on je kao i stopa rekao, apsolutno je superkar. A onda je dodao još ovaj moment, odnosno detalj, za Graciano menjač, da je rekao ne samo da je superkar, nego ima elemente i od hyperkara. Tako je. Kao što je Pagani Zonda, kao što su Ferrari. Pojedini Ferrari. Da. E. Hoćeš da objasniš konkretno šta uradi, kao što si meni rekao, Graciano menjač, poćemo u vožnji da pokažem. Hoću, znači, menjač Graciano, rekao smo, znači, nosi par automobila u svetu, Pagani Zonda, Ferrari, Audi R8 Huracan, dok SVG ili takozvani Avantador ne nosi taj menjač, on nosi single kvačilo, dok je njemu dupla kvačilo. Menjač i to je koliko... fora da u sedmoj brzini, na primjer, pri 50 na sat. Znači, kad ideš normalno sa automobilom, to ćemo pokazati posle, idem prva, druga, treća, dok oni šalta tipa 50-55 u sedmoj brzini,
To je kad se vozi ono penzionerski gradska vožnja po gradu, da. Sad brzinski nešto da pretekneš, ne daj Bože desi neka situacija, možeš da izbegneš, zadržimo levu papučicu od šiftericu, tačnije, automobil iz sedme brzine odmah vrati upravo. Znači, da li je to ili ako idemo tipa 80 i sedme vrati u drugu ili u treću, znači nema sašaltavanja sedma, šesta, pet, znači kao PDK menjač ili ostali menjači. Šta je još kod njega u odnosu na neke standardne superkarove preuzeto sa hyperkara? Da li imaš neki moment osim ovog menjača? Jer ovaj menjač je zaista fascinantan. Komplet ceo trap je kao na trkačkom automobilu, znači to nema veze sa regularnim autom. Znači to su oni boli kao da smo skinuli formulu ili tačnije automobil sa staze. Znači takav trap ima, znači nema stabilizatora i ostalo, znači on je totalno druga dimenzija što bismo rekli od ostalog. Znaš šta sam još uradio tim mojim čačkanjima podataka po internetu? Uzeo sam podatke MK2, znači ove druge generacije ili V10, neobičan, i pogledao sam koliko je on napredovao kao druga generacija u odnosu na baznu verziju prve generacije R8-ice 4.2. Nenormalno, ali gledaj ovo, koliko je još tada na prvoj generaciji bilo urađeno dobro vešanje, ono što je Jack X rekao, best handling car. Svega 2 sekunde je bolje vreme na Hockenheim shortu. Da. Druge generacije V10 u odnosu na prvu generaciju V8 u 420. Da, to smo zaboravili da kažemo, da auto ima isto trkačko vešanje, bilštene amortizere. Znači, amortizere i opruge. Znači, nisu mu magnetik, one, kako se već zovu, amortizere štelujuće na stabli, dinamik, komfort, da popusti stegnu. Znači, njemu je štok. Znači, kako je podešeno, tako se vozi automobil. Znači, ono, znači, to ti je, čao. Nema udobnost, hoću udobnije, hoću tvrđe, znači, on je na bilštajna amortizerima, vešanju i to je to. U svakom slučaju, jedan vrhunski automobil. Vidi, ono što mene još oduševljava, to je njegova dužina. On je relativno kratak, on je svega 4,4 metra, širok je negde oko 1,95, on nije puno težak. On ima nekdo 1650 kila, tako? Pa, sve zavisi od opreme, znači, da li ima sedišta Rikarova, da li ima karbon keramiku, koliko je u karbonu. Iskreno, automobil, kad sam ja stavio na vagu, znači, pošto sam ga terao, ima 1510 kilograma. Svega? Da. To je ekstra. Da, mislim da je 70-80 kilograma teži kabrio, zbog sedišta, pa mora, zbog da. Svega, da. Ali to, drugar mi je imao isto kabrio i rekao mi je, jeste feeling lepši, spušten krov, vožnja, bolji zvuk, ali što se tiče upravljivosti, to ne može se poredi kupe i kabrije. Znaš šta me još je iznenadio, ajde da kažem malo možda u negativnom smislu, što su već kod ovih superkarova kočnice otišle u dimenziju preko 400 mm, naročito za prednje diskove. Jest. On je zadržao, odnosno on ima prednje diskove 380 mm. Ne, nije. On ima 400 mm, karbon keramika ima 400, a obične kočnice su 380. 380 pozadi 356, a koliko su kod tebe? 400? 400 pozadi 380. Znači, faktički je njemu na prethodnom modelu zadnji disk kao na prednjem kočnicama, onom starim, mislim, lošoj verziji, sa običnim kočnicama. Meni je 400, pa evo piše ovde podatak negde, mislim, koliko kilograma, koliko ima sve. Sad ćemo da nađemo, mislim, ako nema ovde. Evo ga, ovde piše keramik. Da, mislim da piše ovde koliko ima kilograma. Možemo da nađemo podatak, ako ne sa druge strane. Znači, Audi R8, Huracan i čak Avantador nose identično iste kočnice. A podatak jako zanimljiv da Audi S8 i Audi R6, R7 nose veće kočnice, 440 mm. Diskovi kočnice su na njima, zato što su generalno teži i pa da. Da bi mogli da ukoče. Što znači da on sa ovim kočnicama na ovoj težini od svega 1500 kg u suštini... Da, koči nevjerojatno. Sve što zabada više, u mestu. Da, sve što više kočimo, karbon keramika bolje koči, sve što, što više temperatura povišena, ona bolje lepi. Hoćeš ti malo nama da pokažeš unutra neke forice, šta ima, šta je specifično. Može. Ti si neko koga vozi godinama, koga zna. Šta je ono što bi istakao ti, sedi slobodno za volan, šta je ono što bi ti istakao onako da je zanimljivo za nas koji nemamo pa priliku prvo, da budemo svaki dan u kontaktu iskreno, prvo, sa superkarom? Prvo kad se uđe u automobil, taj njegov volan, sedišta, mislim da je to centralna stvar u tom automobilu. Ajde ja ovako tebe da ispitujem, drive select, šta nudi kao opcije? Pa evo sad ćemo da vidimo, sad ćemo da upalimo automobil. Jao, čekaj, gde malo zvuka?
Evo više, budimo ljude ovdje da ovdje... Evo ovako da krenemo. Slušam. Znači, automobil ima... Samo sekunda vidimo, samo... Ne možemo vrata, moram da otvorim prozor da ajde. Ti snimio. E, treba se zatvori možda gepik, i poklopu. Da. Spusti ga slobodno, to. Evo ovako, automobil znači ima modove vožnje, to je to, znači komfort, auto, dinamik i sad da podesimo šta je kako, znači dobra. Konfiguraciju. E sad, šta je specifično na automobilu? Vozimo automobil ili hoćemo brzinski da promijenimo, imamo taj performance paket dugme. Kad stegnemo, evo piša gore. I njemu je odmah aktivan launch control. Znači istog trenutka pritiskom na ovo dugme možemo da aktiviramo launch control. To je kada stojiš, a kada voziš, on isto može da prebaci automatski, tako odmah. Mislim ne automatski nego na pritisku dugme. Ne, znači pritiskom na ovo dugme on je znači drugačija mapa mjenjača, drugačija je mapa motora, drugačiji odziv šaltanja, sve drugačije u odnosu na komfort. Znači čak je i dinamik mod slabiji na ovom automobilu u odnosu na performance paket tog moda. I sad imamo, na primjer, možemo da štelujemo sad ovdje sport. Koja ti je potrošnja, aj kad si malo pre blistano? Evo, sad ćemo da imamo. 40? 40,6, long 18,6, evo, na 6000 km. Pa nije nepodnošio, brate, za 5000 kubika, pa da budem iskren. Nije. I obzirom iskreno, to da ti imaš poprično tešku nogu. Pa da, iskreno, auto i ne troši toliko koliko daje zadovoljstvo. Znači, jasne. Nikad nisam gledao tu potrošnju automobila, da li troši 10, 15, 20, jer rečem, to je jako glupa stvar ako imaš ovakav automobil da gledaš potrošnju goriva. Šta sam htio da dodam, to je, znači možemo da uđemo ovdje u njegovom program, da vratimo, tačnije, samo da nađem, ovdje možemo da promijenimo sport display, znači ima taj power i throttle. Torque, obrti moment. Da, i imamo G-silu. Bravo. Sad možemo štelujemo drugačije još kako mi želimo sve to. Odnosno svako da, pravi imamo temperaturu prema sebi, ulja. Tako. Čak ima temperaturu menjača, znači koliko je ulje u menjaču. Ekstra. A na ovom dugmetu? Ovdje otvaramo i zatvaramo klapne auspuha. Strašno. Vidi. Hoću li da izlazim i sad ili... Ajde da izađeš. Sad malo kako si dao gas i ja kad ovako gledam. Pravo da ti kažem, i mene je zaintrigiralo više da vidim kako izgleda da se provozam. Može. Da se provozamo. Naravno. Ja predlažem da prvo malo ti njega izvezeš, ti znaš ovaj kraj, ovo je tvoj region. Pa poslije negdje u nekom momentu da se ti i ja zamerimo. Može. Pa idemo dalje. I evo nastavljamo iz Audija u vožnji. Idemo lagano što kažu do magistrale. Mihajlo, vidi, ja prvo stvar koju moram da ti kažem, onako koja mi iznenadila, to su sedišta, jesu fascinantna u smislu da su sa naglašenim bokovima i na leđnom i na sedalnom delu i vidi se da to nema šanse da ne drži u krivini, čak su možda malo i uže u leđnom delu, ali mi je neverovatno da nema opcije pomeranja naslona. Ne možete pomeriti ni napred ni nazad, daj nazad što ste ono, što kažu, limitirani zbog centralno postojenog motora, ali ni napred, znači, ljudi, nema ič pomeranja, tako da tu ima malo navikavanja. Nije ti bilo lako posle BMW M5, a? Pa nije, iskreno, M5, grijanje, hlađenje, masažeri, komfort taj koji pruža M5, da može put oko svijeta da se obiđe u odnosu na... Ajde, proći ćemo malo, pošto je malo prljavo jako. Ajde, idemo. Ovo, da se malo prvo zapođemo. Da, onda ljudi malo živi Zlatibor, eto. Ovaj, ne može se porediti, znači vožnja u M5, F90 i u R8, to su dvije dimenzije svijeta. Tamo je udobnost, ako želiš brzinu, možeš dobiti brzinu, ali ovdje si bukvalno patosiran, vezan za sedište ili, što bi rekli, zavaren. Nema pomjeranja. Ti si neko ko je imao i Ferrarija 488, je li tako? Jeste, auto bio. I Porsche 911. Kako bi uporedio, odnosno imali ste dva Porsche 911, je li tako? Jeste. Kako bi uporedio ovaj Audi u odnosu na Ferrari, na Porsche? Ajde ti iz prve ruke kao neko ko je vlasnik, imaš pravo na subjektivni utisak, šta god da kažeš tvoje, brate, naravno. To si ti doživeo. Tako je, pa generalno, da kažem, jedini koji je taj zadržao taj kvalitet kroz godine, kroz vekove, to je Audi i Porsche.
Znači to je po meni broj 1. BMW isto je auto kvalitetan, volim ga, obožavam ga, ljubitelj sam BMW-a, ali posle toliko dešavanja, posle toga kako motori crkavaju na M5, F90 ili M8, X5M, X6M, u to sam se razočarao iskreno. Neću više nikad kupiti taj automobil iz tog prostog razloga, jer daš toliki novac, svako dodavanje gasa ili nebitno malo agresivnija vožnja može motor da crkne. Dok kod Audi R8 to se nikad nije dešavalo, iako su ugrađivali biturbo i testirali do 1500 konja, nikad nije crkao. Dok spomenuo sam BMW, fabrički na Stage 2 svaki crkne, znači prolupa motor. A što se tiče Porschea, Porsche za mene ikona, znači bukvalno ikona automobilizma što se tiče kvaliteta, performansi, ležanja, što se može vidjeti sam na internetu, na testovima, na ringu, koja vremena pravi ubrzanje, nenormalno, iako je, dajem primjer, Turbo S 3.8 bi Turbo 650 konja, ostale automobile koje imaju dosta više konja i kažemo da su više, pošto je superkar, približno hypercar automobilu, bolja vremena pravi, bolji na testovima, tako da što se toga tiče, po meni trenutno najbolji automobil na svijetu je Turbo S. Znači, za regularno, nećemo spominjati GT2 RS, GT3 RS, to je druga sfera, isključivo za stazu, ali što se tiče puta, 911 je mama. Jeste, to je tačka na sve. Znači ti si ono kao Carl Watson, kad ga pitaju, odnosno Mats Watson, Carl Wow, kad ga pitaju Ferrari or Lambo, on kaže Porsche. Pa jeste, iskreno, ja volim R8, mislim R8, to je grupacija Volkswagen, zadržao je taj kvalitet, tu agresivnost, sve to, ali što se tiče brzine i performansi, maksimalno ko je najbolji, to je 911, Turbo S. A kaži ti meni ovako, Ferrari 488 ili R8? R8. Znači, zašto? Pa zato prvo Ferrari svaki koristi te njihove delove Fiatove, kad pogledaš instrument, tablu, kvalitet, završnu obradu, bilo koja plastika da se skine na tom automobilu, pucaju žabice, ne može se vrati, problematični, sa jako malo kilometara, skoro svaki Ferrari ima tu boljku, taj dim pozadi, pogotovo taj turbo. Prvi, taj 488, jer je on naslednik 458 Italije, po meni isključivo i iskreno bolji 458, zato što je to atmosfera, čista snaga, prelep zvuk, i kad se pogledaju cene, 458 i 488 su izjednačene, čak je i 458 u nekom segmentu, 458 Italija speciale, dosta skuplji od 488. A što se tiče tog kvaliteta, Ferrari jeste ime, jeste brand, ekskluziva, znači to je da kažeš imam Ferrari i to je to, znači ne trebaš više da komentarišeš, to iskreno ne može ni svako ni da vozi, ni da priušti, ni da ima u garaži, jer je jako skup i za održavanje i za sve, ali što se toga tiče, znači isključivo nemačka vozila vozim i to je to. Mi ćemo još malo da kruziramo po gradu pa izlazimo na magistralu da vidimo malo onog pravog tog zvuka i osjeća te G-sile, a poslije ću vada ja da sedne malo za volan. Opa, downshift krenuo. Čisto se da nadovežemo na Ferrari, znači to je bruka i sramota tog brenda kada koristi delove od Fiat stila i od ostalih Fiatovih modela. Šta konkretno? Pa, naprimjer, pozadi boca za antifriz i za vodu koristi Fiat stila. Znači, instrument tabla, dugmići, sve iz Fiata. Čovjek imao problem, ne mogu sad da se sjetim, da li sa termostatom ili je neki termodavač, ne znam šta. Tražili smo neku astronomsku cenu što se tiče toga u Ferrariju. Čovjek koji je elektroničar, koji je bukvalno ceo život u tome, ne pokucao specifikaciju, kod video šta, izbacuje Fiat stilu. Znači, stilo je ozbiljan auto, tome fora, nije Ferrari loš, znači, nego je stilo ozbiljan mi auto. Plaćamo, znači mi plaćamo brand, da vozimo kvalitet Fiata, mislim to jeste to njihovo sve to, ali ako je već Ferrari, ako je to ekskluziva, daj mi delove samo za Ferrari, a ne da stavljam delove od Fiat stila i ostalih proizvođača. Jasno. Ja sam se malo učutao. Pa da, mislim. Pogledajte vi ljudi, ovaj predeo.
I evo nas na magistrali. Hoćemo malo da probamo sad kako se čuje. Pa malo vidimo kako se čuje, da. Vodi računa sam. Ajde. Normalan kakav je, ali najjače od svega je taj moment što se sve to nalazi iza leđa, što sam jednom prilikom i rekao, kao da imate motor u rancu. Simfonija zvuka. Zvuk je nenormalan. Ovo šta radi V10, brate mili, da. Ovo nije humano. Znači, nije ni čudo što kažu da V10 je najlepši zvuk na svetu. Da. Kažem, i to V12, sve češće i češće nalazi. V12, sve to, ali kad se uđe u taj zvuk, u simfoniju tu, ko se razume u zvuk, vidi se da bukvalno da je to jedinstveno nešto. Znači, to ih 10 cilindara, 10 klipova, kako radi, kako se čuje. Ima i dubok i taj visok zvuk, dok V12 je mnogo visok, mnogo daje tu glasnoću, taj visoki ton, a dok ovo ima i agresivnost i sve što je potrebno za... Ovo je što bi rekao Lala, tamban. Jest, da. Ali bukvalno. Da. Ali nevjerovatno mi još koliko sam osjećaj, dobro, na stranu to što ti voziš zaista dobro, koliko sam osjećaj, koliko sam automobil daje taj neki osjećaj, sigurne vožnje, znači da. Ti vidiš da je on stabilan, da je on dole leži, da nije nervozan, nije nervozan, brate, auto. Uopšte nije, znači to taj pogon što su oni napravili, 80-20, to ležanje, mislim, generalno svi znaju da je Audi jako, da kažemo, ne loš, ali specifičan za vožnju, quattro sistem, zato što kažu ljudi, on nosi ide kao na nos, u pokrivinama, vuče, dok je totalno drugačija dimenzija Audi R8, znači 80-20 više je zadnji pogon nego što je prednji. Tako da njegovo ležanje je totalno suprotnost u odnosu na druge modele. Evo, ja sam se potrudio, majke mi, da ćutim, da ne komentarišem ništa dok smo ubrzavali, jer rekao, ajde da vas ispoštujem i on i ja zajedno da vas ispoštujemo po pitanju zvuka i mislim da ste zaista uživali. Naravno, što kažu, poštujemo sve što možemo da ispoštujemo do maksimuma kada je u pitanju zakoni, bezbednost u saobraćaju, tako da, Evo sad ćemo da pokažemo i kako funkcioniše ovaj Graciano menjač, malo pre smo to spominjali. Znači, sačekamo da dođe do sedme, jel' tako? Da. Sad kad vratimo u nižu... Da, nema brzine po brzine, bukvalno preskoči šest brzina. Tako. Ti si meni rekao da se ja u suštini ne oblačim ništa, ono da kažem, svečanije za snimanje, nego da bude neka starija garderoba. Tako. Jer kada imaš neku avanturu, hoćemo mi polako da se vrnemo na tu avanturu. Može. Da vidimo šta je i ako ja mogu, ti da preuzmeš kameru, ja malo volan. Ovo je adrenalin. Da mi mine duša. Da, ovo je adrenalin na jedan način, a posle ovog vidimo adrenalin na drugi način. Znači, a gde treba da vozim? Kod brata tamo? Da. Sve mi je jasno. A će biti u sledeći turist, pa sam i za ko može. Bukvalno. Evo, moram odmah da priznam, čim sam ovako seo za volan, da je volanje... Vi znate da sam ja pacijent i fetišista kad je volan u pitanju, ali ovo je stvarno boleština kako izgleda. Ovdje ima neki pregib. Nema slobodno. Kakav auto. Strašno. Ljudi, ovo je toliko lako se navikneš da voziš, da je neverovatno. Treba vam celih 3,5 sekunde. Majke.
vidi čoveče, pa ovo je, ovo je nenormalan auto, majke, strašno, nema drame, nema ludila, a ima kompletne energije adrenalina, znači zaista par excellence, par excellence. Rekao je Jeremy Clarkson jednom prilikom za Audi R8, kaže, ono mi je kao Nemačka. Sve je savršeno, ali naprosto tamo ne idete na godišnji odmor. Ja ne mogu se složiti sa njim. Ne znam da li bi u Nemačku otišao na godišnji odmor, ali da je auto topić, meni je... Ja zaista nemam reči, majke. Jao, koja milina za vožnju, ljudi moji. Znači pravi, bukvalno pravi trkački udar ima pri šaltanju. Nemam reči, druže, nemam reči, majke. Oduševljen sam totalno. Au, brate, mili, kakav auto i kako se ovo lepo vozi, lako vozi. Ne zna se šta je lepše, volan, brzina ili zvuk ili sedište. Sve. To je ono kad očekuješ od auta više različitih stvari, u svakoj stvari te, druže, poklopi na maksimum. Da, fascinirate, da, svakom po... I kočnica, kočite su nevjerovatne, bukvalno. Da. Znači to kako auto koči. Mnogi ljudi pitaju zašto, u čemu je razlika karbon keramika, ja ne idem na trke i ostalo. Karbon keramika, kočnica i guma čuva glavu. Znači, to je najbitnije kod ovakvih automobila. Iskreno, nikad ne bih sad se ti prebacio da ga ti isključivo s manuelne. Znači, on ti je bukvalno sad manuelni menjač, da ga ti šaltaš. Milina. Mislim, ljudi kao ne ide na trke i ostalo, po meni, za ovakav automobil ili bilo koji automobil koji je superkar ili koji je nastrojen brzini, to mora da ima te kočnice. Ja ne bih, da sad ja pitam, ja ne bih nijedan automobil pustio iz fabrike da izađe sa običnom kočnicom, znači ono, regulare. Svaki bi morao da ima karbon keramiku. I siguran sam u to da bi dosta manje udesa i svega bilo nego sa običnim kočnicama. Po to svakako, duboko. Hvala. Ali vidi, ti kad voziš polako sa njim, ti uživaš, čoveč. Da, imaš udobnost, imaš sve bukvalno sa automobilom. I evo vidi, sad ne znam, ljudi koji malo češće gledaju ovaj video koje snimam ili koji redovno prate, tako da se izrazim, u suštini znaju da nikad ne menjam sa polugicama. I evo sad kod tebe prvi auto koji snimam sa polugicama da menjam. A neš verovati zašto menjam sad s polugicama. Zašto? Šta misliš? Zato što, moram da pokažem kameru. Pogledajte kako izgledaju polugice, pogledajte dizajn polugica, ne možeš da im odoliš, ne možeš da im odoliš, nije ono prosta crna plastika sa strane plus minus i ća. Jest, nego bukvalno, su, ima svoju čar da moraš da ih dodirneš, mora da ih dodirneš. Da, znači neviđeno, i ceo volan, i ceo kokpit, i sviđa mi se jako... Sa druge strane, koliko sam ono zamerao što ne možeš da pomeraš naslon. Da. U stvari, ja sam seo, nisam maltene, malo sam pomerio napred samo sedište. Ali cela pozicija, vidi ugoru... Da, sve pozicionirano kao na trkačkom automobilu. Bravo. Znači, nema ništa, vrh. Znači to... Vrh. Dok drugi automobile uđi, sedi, spusti sedište, namesti sedište, sve ispomeraj da bi došao. Ovde se bukvalno, on prilagodi tebi. Da. Znači, automobil se prilagodi tebi. Kao da se poznajete cijel život. Ja sad zaista... Tek sam sad u šoku kad vidim koliko mi je ovo igra adrenalina. Šta je ono sljedeće što nas čeka, razumeš, gdje idemo? Pa ne znam, ja iskreno moj sljedeći automobil kad bih kupovao ili 911 ili Huracan Performante ili Aventador SVG. Znači, mislim, glupa priča posle ovog automobila da kupim neki komercijalni auto. A jasno. A reci mi, šta se da te pitam, po tebi, na što najviše tebi liči Eros? Na koji automobil je totalno drugačiji od drugih? Po meni, on ima jedinstveni dizajn koji se meni jako sviđa. Sve je uklopljeno u njemu. Nekako, nekako je jednostavno lepo. Znaš ono, vidi da ti objasnim ovako. Znaš ono kad imaš ribe koje su ono, neke su s ono napućenim ustama, ovo ono, pa da. Su prezgodne, previtke i tako. A ovo je imaš, priroda lepa. Onda imaš Moniku Belucci, razumeš, koja je ono, savršeno prirodno lepa. Da. A onda imaš, znaš one devojke za koje kažeš, prateš što je lepa, pa te pitio kako je lepa, ti kažeš, pa znaš ona, jedinstvena, kao seljančica, ona s nekog, samo seljačka prirodna lepota. Da. E, da. To je meni R8. Nije ekstravagantan u lepoti, ali naprosto je ono, da kažeš, savršeno lepo. Ko ono, ona,
da kažeš, seljančica, prelepo, ona s neke livade, koju bi odveo u grad i uženio istog sekunda. Da, e, tak, e, to je Rosa, ne znam kako drugačije ti objasnim. Bog je obdario da bude jedinstvena. Da. Da, ali na primjer, ja večito se vezujem za te automobile ovaj, koji nisu Porsche, koji nisu Ferrari, kažem, šta je ono što bi možda moglo da se kupi, razumeš, da ima ovaj, neku pristojnu cenu, a da opet pripada kategoriji superkari. Tu stalno spominjem Corvette-u, spominjem yes, AMG da, GT, da, za koji je vrlo diskutabilno i voze se polemike dalje superkar, ali nije superkar, i to je R8. Ali, na primjer, ako uzemo ta tri auta koje su nekako pristupačnije u odnosu na Ferrari i ove ostale, da, moj prvi izbor bi bio R8. Meni je želja da imam R8 4.2. Oni su rekli, da, oni su rekli, kad poredimo superkar automobile, jedini automobil koji može svakodnevno se vozi, a da je superkar dvosed, da je pobedio, to je R8. I još jedna velika prednost R8-ica u odnosu na Corvette i AMG GT, ako ih već poredimo, centralni motor. Jest, što jest, daje onu pravu dimenziju da je stvarno super, pravi super, zvuk, da, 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 pravi, pravi superkar. Da, pravi adrenalin, tako motor, je, tako je. Nije naporan, evo mi sad sve vreme vozimo, što kažu, laganica. Nije naporan, brate mili, za ono laganu sporu vožnju. Pa nije naporan, iskreno, auto. Hvala Bogu, i ovdje je put okej, okay. Nema brige oko rupa i oko... Da, idemo napravimo polukružno pa se vraćamo tamo gdje smo bili, pa ćemo da idemo, da pokažemo malo ljudima šta je Zlatibor, da se ljudi ne fokusiraju samo na tržni centar kako je se izgradio, upropastio i napravio, znači... To me isto malo nervira, dođu ljudi na Zlatibor, onda kažu Zlatibor se izgradio, upropastio, izgubio je čar. Nije ništa izgubilo čar, ako znaš da je treba da odeš na pravo mjesto. Tako je. Znači, tako da ćemo sad ljudima isto pokazati prave vrednosti Zlatibora i lepote. I to kroz Audi R8. Tako je. Ni manje ni više nego R8 V10. Evo, ovo je put prema ski stazi Torni, kad se odvojite sa magistrale i pogledajte sad ovaj ambijent i ova priroda. Nema potrebe za divljačenjem u redovnom saobraćaju, već samo onaj moment. Samo onaj moment čistog hedonizma. Oni su, nažalost, u Audi obustavili proizvodnju R8-ice. Ja mislim da je posljednji kvartal 2024. u stvari posljednji moment kada su oni proizvodio, više ih nema, jel? Da, da, znači pre, tačnije, 2 ili 3 dana je posljednji skinut sa trake i što se tiče više era, Audi R8 V10 je ugašena. Što znači da je bukvalno, ako je to bilo pre 2 dana od juče, cena polovnjaka krenula da raste. Počela, da, da. Generalno to je, znači, faktički isto kao Ferrari 458 Italia, posljednja atmosfera koja je napravljena, posle toga su krenuli sa ugradnjom turbosistema i ostalog. Neću ti ja sad gore da ne možeš da ih vidiš. Ja bih, ako se ti slažeš, da mi stanemo da napravimo koji ono što kažu snimak ovog auta u ovoj prirodi. I da se bre vratimo na ono što si mi rekao da me čeka neki još veći adrenalin ovog. Ja, brate, ne znam šta može da bude veći adrenalin od ovog, majke mi. Sve zavisi da li je na asfaltu ili na nekoj drugoj podlozi. A čeka nas Darko tamo, jel? Da, da. Ovo je, znači, čista priroda Zlatibora i ovo je Zlatibor. Ovo je pravi Zlatibor. Tako je, znači Zlatibor nije tržni centar, jezero i ostalo je, ono je više za uživanje, za šetnju, ali ako hoćete da osjetite pravu čar Zlatibora, da kažemo divljinu, pašnjace, livade, šume i ostalo, to je ovo. Znači, to je par kilometara Zlatibora. Ljudi se fokusiraju na tržni centar i ostalo, ali žalosno što ljudi uopšte neće da istražuju, da šetaju i da vide gdje su došli, šta mogu da vide i da uživaju u tome. A ne znam da li smo spomenuli na početku videa da se, između ostalog, firma koju vodite ti i tvoj brat, King of Rent Zlatibor, da, u stvari bavi rentiranjem kvadova, motornih sanki, bagija, motornih sanki, i nemate bolju varijantu nego da uzmete bagi ili kvad i da sa njim obiđete Zlatibor. Tako i da, znači, se provozite. Znači, imamo i turističke vožnje te kroz prirodu, bukvalno kroz divljinu, da ljudi i ne znaju i bukvalno na ta mjesta ne mogu da se dođe pešice. Može za ekstremne ljude koji su bukvalno fokusirani na to, koji idu u
planine, u šetnje i ostalo, ali što se tiče ljudi koji nisu spremni za to, znači postoje opcija da dođu kod nas, da iznajme vozilo, dobijaju vodiča koji će da ih vodi kroz livade, pašnjake, šume i kroz planine. I da osete pravu čar i zadovoljstvo to gdje su došli. I evo sada vozim za Mihajlom. Idemo na tu drugu lokaciju za koju je rekao da vidiš kako izgleda podizanje adrenalina i da vidimo šta ti više podiže adrenalin. Mislim da znamo čemu se radi, ali ajde, da sačekamo. Kolekcija Can-Am kvadova i Can-Am bagija. Ti si lud. Evo ga, on kače umjesto nas. Stavno. I rastereću da se greš. Druže, mi leži, ja ležim, jebote. Ja ne pamtim luđi vikend od ovoga.